Cilj održane radionice pod nazivom Zdrava hrana svakog dana bio je da se najmlađi upoznaju sa značajem zdravih navika u ishrani, ističe direktorka preškolske ustanove Biseri Gordana Stamenković. Ovo nije prva radionica na temu pravilne ishrane. Mi smo već imali radionicu u Trsteniku u Biserima 2. Također je realizovana i radionica u Biserima 1 i sledeće sedmice biće i aktivnost na istu temu u vrtiću Biseri 5 u Velikoj Drenovi. U osmišljavanju radionice učestvovali su zajedno nutricionisti i sami vaspitači. Ova radionica je u saradnji sa mojom koleginicom Majom Đurić, koja je medicinska sestra na preventivi, a, povodom meseca zdrave hrane oktobra. Ovaj, a, a, zapravo za cilj imala da decu nauči na tako kreativan način da vide šta je zdravije i šta bi trebalo da kažem da više obrate pažnju na koju hranu, na koje namirnice zbog svog zdravlja i da nauče šta je zapravo dobro. Da li zašto nam je dobro voće i povrće, koje voće i povrće, vitamini, minerali, zašto integralno brašno. A, a evo konkretno danas ovde pre svega imamo a, radionicu vezanu za da kažem našu tradicionalnu ishranu, a to su ajvari, kompoti i domaći hleb. Vaše iskustvo, šta kaže, da li deca uživaju u ovakvoj hrani i koliko je dobro prihvataju zapravo? Pa zapravo je uh, moje sad neko iskustvo, zato što smo već imali par radionica, ovaj da mnogo bolje prihvataju hranu zdravu kada oni sami učestvuju u samoj pripremi te hrane. Tako da onda imaju volju da probaju i to im se nekako više svidi jer je prosto produkt njihovih, njihovog rada. Ova edukativna aktivnost pokazala je koliko je važno uvesti zdrave prehrambene navike još od najranijeg uzrasta. Njima je ovo uh, jedan vid uh, učenja kroz igru. Uh, Takođe danas smo se okupili uh, da pripremamo zimnicu. Uh, ajvar, kompot i sve naše tradicionalne stvari koje zapravo i trebaju da budu a, osnov svega i da a, deca uče svoje i korene i tradiciju i kulturu, naravno sve to kroz igru, kroz druženje i zabavu. Mališani preškolske ustanove Biseri u Stopanji imali su priliku da učestvuju u pripremi ajvara, prolazeći tako kroz sve faze, od pečenja i ljuštenja paprike, pa sve do konečnog proizvoda. A šta se pravi od paprike? Šta se to pravi? Šta ćete vi to danas da pravite? Pa ajvar. Voliš da jedeš papriku? Ko da, da. Da. Ili ima neko povrće koje voliš? Papriku. Papriku voliš. Aha, još neko povrće? Paradajz, jabuku? To je voće, je li tako? Pored pravljanja ajvara, deca su učila i kako se mesi hleb, a pripremili su i kompot. Na kraju radionice usledila je degustacija svih pripremljenih proizvoda na veliko zadovoljstvo mališana.